poštovani gledalci, pratite uživo program na portalu A1. Danas smo na gradskom šetalištu u Novom Pazaru. Iza nas su predstavnici stranke Slobode i Pravde. Oni su danas u poseti Novom Pazaru kako bi predstavili svoj program u okviru predizborne kampanje. Ovde su Dragan Đilas, Marinika Tepić, koja je i nosilac liste za Ujedinjenu Srbiju. Ono što će oni danas ovde reći građanima Novog Pazara je u okviru, kao što smo već rekli, njihove predizborne kampanje. Ono što moramo da naglasimo je da je Marinika Tepić danas prvi put u Novom Pazaru i, kao što možete videti, nekoliko desetina građana se okupilo kako bi im dalo podršku. Portal A1 će nastaviti da prati programe kao i javne nastupe svih političkih partija koje će učestvovati na predstojećim izborima. A šta će se sve danas desiti na gradskom šetalištu i šta će to sve danas reći predstavnici ove političke partije, vidjet ćete u nastavku programa na portalu A1. Stanete ovde. Evo, aj stani Kočo. Novinska agencija Veta, Nikola Kočović. Prvo, imaću tri pitanja. Prvo je vaša poruka građanima Novog Pazara, ne znam hoćete li danas obići možda i neke još druge grade u Sandžaku, znači poruka za njih. Prvo pitanje. Prvo pitanje je da se ohrabre onakvi kakvi su uvek bili i da izađu na izbore 3. aprila. Ja svim srcem želim da glasaju za listu Ujedinjeni za pobedu Srbije pod brojem 5, čiji sam nosilac, što vam je velika čast, i naravno ono što karakteriše našu listu, naše kandidate, ne samo stranačke, već i nestranačke ličnosti koje su nam dale podršku i našli su se na listi, jeste to što je apsolutno teritorijalna zastupljenost upotpunjena. Nemamo dominaciju narodnih poslanika ili kandidata iz Beograda ili samo iz jednog centra. Ja sam preponosna na to kao neko ko za početak nije Beograđanka. Ja sam Pančevka koja živi u Novom Sadu, dakle Vojvođanka, i nekako ta naša širina mora da se ogleda i na ovoj našoj listi i u tom smislu su svi zastupljeni. Ono što želimo takođe da poručimo građanima Pazara i celom Sandžaku je da je zrelo, da je vreme za promene iz korena i da u ovoj kampanji do samog izbornog dana ne želimo više da govorimo o onome što svi znaju. Svi ovde znaju kako žive, svi ovde znaju ko je vlasnik polovine grada, svi ovde znaju kome je sve bolje, a kome je sve gore, i ne treba mi da dođemo da vam pričamo kako vam izgledaju novčanici, frižideri, penzije, da ljudi ponovo kupuju hleb i mleko na crtu, da roditelji kupuju pelene na komad jer nemaju novca da kupe ceo paket, da penzioneri kupuju lekove na tablu jer nemaju za celu kutiju, i mislim da to svaki zdravorazumski čovek svestan realnosti sam zna. Mi želimo da ponudimo ono što možemo da učinimo u prvih 6 meseci, i to smo garantovali, bar mi iz Stranke Slobode i Pravde, našim potpisom, da ukoliko
ne uspemo, da ćemo se potpuno povući iz politike. Ta vrsta odgovornosti takođe mora da se uspostavi kao pravilo, a ne lažna obećanja, lažne nade, strategija siromaštva gde držite ljude na toliko niskim zaradama u nadi da upravljate onda njihovim životima tako što im delite milostinju u oči izbora. To nije dobra namera. Oni ko to radi ne voli ni svoju državu, ni svoje građane. Strategija siromaštva je pogubna za svako društvo. Mi želimo da svako može da živi od svojih 10 prstiju, da svaki poljoprivrednik živi od svojih 10 prstiju, a ne da plače nad svojim znojem jer ne može da prehrani ni svoju porodicu, a kamoli Srbiju ili Evropu, kao što je nekad ova naša zemlja hranila. Moramo biti naročito senzitivni prema svima da budu jednaki, iako nismo isti, i vi to u Sandžaku jako dobro znate i mi to u Vojvodini jako dobro znamo. Moramo da vratimo oteti deo penzija, moramo penzionerima iznad 65 godina koji nemaju druga primanja da obezbedimo socijalne penzije, moramo da pomognemo domaćim privrednicima, ne samo stranim investitorima, nema razloga da oni budu privilegovani u odnosu na naše ljude ovde i zato smo naš program definisali u 4 ključne tačke. To je pravedna Srbija, odnosno povratak pravde kroz 3 zakona, lustracioni zakon, Zakon o specijalnom antikorupcijskom tužiocu i Zakon o poreklu imovine, koji podrazumeva da nelegalno stečena imovina mora da se vrati. Mora da se vrati u budžet, mora da se vrati građanima, da se prenameni socijalno ugroženima, ustanovama zdravstva, obrazovanja, kulture, a ne samo da platite ekstra profit i nikom ništa za bratiju i partiju koja je krala sve vreme. Drugi naš cilj je ekonomski patriotizam, deo toga sam već pomenula, to podrazumeva u prvom redu preusmeravanje na domaću privredu, na domaću poljoprivredu i naravno na reviziju svih štetnih međunarodnih ili bilateralnih ugovora i sporazuma, mislim prvenstveno sa Republikom Kinom, i da na taj način moramo da sprečimo i da zaustavimo i privatizaciju i kolonizaciju ove naše zemlje. Mi imamo neokolonijalni status u poslednjih nekoliko godina od kada se potpuno netransparentno sarađuje sa Republikom Kinom. To su višestruko preplaćeni tenderi, to su netransparentni ugovori, niko živ ne zna šta tamo piše i na što smo se mi obavezali. To su takođe vrlo problematični krediti, jer ostaje pitanje kada za 6-7 godina dođe vreme za naplatu, šta radimo, a već je država pred bankrotom, šta radimo ako ne bude bilo novca da se to vrati? Da li ćemo kao Grci morati da predamo deo svoje teritorije? Oni su luku Pirej morali da daju Kinezima zato što nisu imali da vrate dugove. Crna Gora takođe deo svoje obale. I šta ćemo sada dočekamo da nam oduzimaju i oni deo po deo teritorije? Čovek na prvom mestu, to je naša 3. tačka koja je usmerena na čoveka, dakle da promenimo odnos, da mi služimo građanima, ne građani da služe partiji, bratiji, mafiji, kao što je sada situacija u svim oblastima novog zakona o radu, i tu nam je jedna od najvažnijih mera da se uspostave posebni sudovi za radne sporove. Ne da radnici koji su obespravljeni ili oštećeni vrlo teško uopšte i potežu za tim da traže pravdu na sudu jer ne veruju da će pravosuđe postupati po istini i po pravdi, a onda i kada uđu taj postupak, to je toliko teskobno i mučno da na kraju ili odustanu ili opet oni plate poslom i finansijama. Dakle, novi zakon o radu koji predlažemo podrazumeva da se uspostave radni sudovi, specijalni sudovi samo za radne odnose koji će morati u roku od 6 meseci da završe procesuiranje svakog tog predmeta, dakle da to bude oročeno. Naravno, kao što sam rekla, posebna pažnja usmerena na penzionere, na zdravstvo, na obrazovanje, uvođenje obaveznog srednjeg obrazovanja, ali na taj način da se pomogne roditeljima koji ne mogu da školuju svoju decu, a ne da uzimaju kredite pre nego što deca krenu u školu da bi im kupili udžbenike i opremu i sve ono dodatno što je potrebno, jer nisu samo knjige i sveske. Jel? Ja kao roditelj 2 dece vrlo dobro znam, pošto živim normalan život svakog čoveka, koliko košta polazak u školu samo 1 deteta, a ne sve ostalo što podrazumeva obrazovanje.
Naravno, kultura, informisanje, mediji, prosveta, zdravstvo, status zaposlenih u obrazovanju, status zaposlenih u zdravstvu. Za sve to je vrlo lako postupiti odmah, čim sasečete sve koruptivne pipke ove hobotnice koja je zaposlila Srbiju u sprezi sa režimom Aleksandra Vučića. Dakle, jednostavno je. Korupcija je do te mere ne samo do nosa, nego preko glave, podaviše se svi u korupciji. Ne možete dete da upišete u vrtić ako nemate vezu. Ne možete na lekarski pregled normalan da odete ako se ne podrazumeva da počastite lekara i tako dalje. Ja ne krivim tu drugu stranu, krivim sistem kao takav koji je to dopustio da bude pravilo. I život ispred profita, to je četvrti cilj našeg programa koji je prevashodno usmeren na zelenu agendu, na zelene politike, da sačuvamo vodu, zemlju i vazduh koji takođe pokušavaju da nam otmu, da znamo čime se hranimo, da znamo šta se sme i šta se ne sme. Ja se iskreno nadam da se pitanje i sadržaj zaštite životne sredine uvede u obrazovni sistem kao obavezan sadržaj. Jer to praktično treba da bude znanje koje se usvaja od nula godina, a ne samo kada vam ispred kuće dođe bager koji želi vama vašu imovinu da oduzme. Kao neko ko je iz Pančeva, mi smo i pre 30 godina kuburili sa zaštitom i sa vazduhom. Vi znate dobro da je petrohemijska industrija u Pančevu bila najotrovnija i u celoj bivšoj Jugoslaviji, ali tada je to bilo na nivou lokalnog problema. Nije bilo opšte zainteresovanosti, nisu se drugi ljudi pitali ni u Beogradu ni šira šta to tamo oni Pančevci dišu. Naša deca, moj sin koji ima sada 19 godina, i cela njegova generacija išla u vrtice pumpicom za disanje umesto sa lutkama. Tako da dobro znamo o čemu se radi, ali mi je beskreno drago, iako je tema loša, odnosno nepovoljna za ljude, da se ta svest o tome šta dišemo, šta jedemo, šta pijemo, kuda se krećemo, da je zaista podignuta na najviši mogući nivo. I peta tačka, bez koje nema naravno ni ove četiri, a to je pobeda na izborima 3. aprila, koje se mi ne samo nadamo, nego smo uvereni da je moguće. Da li je nakon izbora moguće bilo kakva saradnja sa bošnjačkim partijama? Konkretno Ljajić, Ugljanin, Zukorlić? Koliko imamo saznanja od naših saradnika ovde iz Novog Pazara, iz Sjenice, iz Tutina, iz Sandžaka, ja koliko znam, oni su u direktnoj saradnji sa Srpskom naprednom strankom, a s obzirom da je naš stav da nema koaliranja sa Srpskom naprednom strankom i sa strankama današnjeg režima, ni na koji način, ni direktno, ni indirektno, to vam je odgovor i na vaše pitanje. I još jedno, kratko, stiče se utisak mediji, ljudi u Sandžaku, u Novom Pazaru, da je vaše prisustvo opozicije ovde gotovo zanemarljivo. Ovo je možda vaša prva poseta. Druge gradove ste nekoliko puta obraćali, gradski odbor ste formirali pre nekoliko dana. Zašto zanemarujete ovaj kraj? Ja mislim da i vi imate potpuno pogrešnu sliku, nažalost. Mi imamo mlad odbor ovde, ovde je predsjednik Benjamin našeg odbora u Novom Pazaru. Problem je što nema vaših kolega iz drugih medija ovde. Ja ne znam šta iz Bete stiže u druge medije, ali medijski mrak koji je dominantan u zoni Sandžaka, mislim da je odgovor na vaše pitanje. Znate, ne mogu ljudi da dođu negde ili na neki događaj za koji ne znaju da postoji. Ne mogu da dođu da razgovaraju sa nama ako ne znaju da ste vi tu. Mi smo u ovom kraju bili vrlo često. Na svu sreću, bez obzira na broj ljudi, meni je beskrajno drago što su ovde svi ljudi došli svojom voljom. Vi kao novinar to takođe znate. Znači, ovde nisu ljudi koji su doveženi autobusima, kolima, kojima je plaćena jedna ili dve crvene da dođu, ili sendvič, koji su ucenjeni radnim mestom, koji su zbog nekih kapilarnih glasova nagrađeni, pa sad moraju da vode svoje porodice. Ovde su slobodni ljudi, željni pravde, istine i slobode. Ja sam beskrajno ponosna na odziv Pazaraca u današnjem danu, a volela bih da svi
mediji koji su ovde prisutni prenesu doslovce sve što sam na ovo vaše pitanje odgovorila. Ako se to dogodi, budite sigurni da će sledeći put biti mnogo više ljudi, jer dominantne vesti su i kod vas o Aleksandru Vučiću, o režimskim strankama. Mi dobijamo po 20 sekundi na RTS-u. Ako smatrate da u 20 sekundi može da stane više od 2,5 rečenice, svaka vam čast. Hvala, gospodine Medina Halilović, portal SNews. Prvo želim da vas pitam, da li će naredni izbori, predstojeći izbori, biti izjašnjavanje za i protiv Vučića? I također želim da nam kažete šta ćete vi prvo uraditi kada dođete na vlast što se tiče Novog Pazara i Sandžaka? I još jedno pitanje, jedan ste od retkih političara u Srbiji koji spominja lustraciju, pravdu, pravičnost. Da li je pravda prioritet i ovog kraja? Da, mislim da će dominantno glasanje biti za i protiv Vučića, uprkos tome što, uverena sam, imamo najbolji mogući program. Ja ne znam da li iko zna program Srpske napredne stranke. Mislim da ako ste u prilici da razgovarate s njihovim članovima, da ih pitate šta je drugi član njihovog programa, ne bi znali to da vam kažu, pošto tog programa nema. Međutim, ovih 10 godina je već toliko previše da i sami članovi Srpske napredne stranke uviđaju razmere prevare partije i bratije i da je svima, kao što sam već rekla, zaista dogorelo. Toliko laži, toliko prevara, toliko kriminala, korupcije, naročito u finišu sada, kako osjećaju da gube vlast, sve će više da se krade. Sad usmerite vaše oči novinarske na lokalne budžete, na druge budžete i vidjet ćete da se sada u ovih nekoliko meseci najviše krade nego možda svih godina unazad. Jer daj šta daš, to je razmišljanje funkcionera vlasti u ovim danima koje odbrojavaju. Što se tiče Sandžaka, ono što je mene zaista prenerazilo i kao ženu i kao majku u prvom redu, sve i da nisam političarka, jeste ogroman odliv stanovništva i to mladog stanovništva iz Novog Pazara i Sandžaka uopšte. Meni je naravno zbog toga dodatno drago što mladi ljudi stoje ovde uz nas, ali prioritet svih prioriteta vezan za Sandžak je da zaustavimo tu ekonomsku migraciju trbuhom za kruhom gde mladi ljudi odlaze u jednom pravcu. Nekada najmlađi grad u Evropi, ne znam da li je to više danas, ako bismo zaista pogledali zvanične statistike koliko mladih odlazi, a koliko je natalitet sam sebi zapravo sasekao krila. Tako da to je prioritet. A kako doći do toga, to su sve one mere o kojima sam malo pre govorila. Ulaganje u domaću privredu, pomoć domaćim privrednicima, ne samo stranim investitorima, ne znam zašto treba plaćati samo stranim investitorima 10 ili 15 hiljada evra po jednom radnom mestu, kada ako bismo isti taj novac uložili ili dali našim privrednicima, em bi zaposlili naše ljude odavde, ne bi dovodili strane radnike da rade umesto naše deca, naša deca odlazila, kažem, u jednom pravcu i da ih za rođendane i praznike gledamo preko Skype-a. To je nešto sa čim ja ne mogu da se pomirim. To nikako ne mogu da se pomirim. Mladima uvek kažem i mom sinu koji je student sada, da, možeš da odeš i treba da odeš preko i da vidiš i da naučiš i da probaš i da se izmiriš. Ali zbog politike, da napustiš svoju zemlju, to je nedopustivo. I ja, dokle god me noge nosi i pamet služi, neću dozvoliti da to tako bude i moramo tu politiku drastično promeniti, naročito u odnosu na mlade i obrazovane ljude. I poslednje vaše pitanje oko lustracije. Ovde je važno da objasnimo šta podrazumeva lustracioni zakon. Znači, on podrazumeva da oni koji su se ogrešili o ljude, o moral, o svoje okruženje, o zakon, da ne mogu više nikada da obavljaju te funkcije. Da ne mogu više nikada da se kandiduju. Oni s jedne strane treba da podnesu i krivičnu odgovornost. Ona podrazumeva kazne, recimo, novčane ili zatvorske. Čovek izađe iz zatvora i kaže, ja sam sada slobodan čovek, ja sam odležao kaznu, sad ću ja ponovo da se kandidujem. Što da ne probam ponovo u politici? Ne može. To je lustracija. Da nikada više oni koji su se ogrešili o etiku, o ljude, o svoje institucije, o ono što im je povereno u ime države da čuvaju, a oni su to zloupotrebili,
Znači da takvi ljudi više nikada ne mogu da budu na funkcijama i da nikada više ne mogu da budu birani. To je suština lustracije. Da li će obuhvatiti dobrim delom tužilaštva, tužioca? Izvolite. Da li će lustracija obuhvatiti tužilaštva? Lustracija se odnosi na sve sektore kojima je država zapravo osnivač. To je i pravosuđe, to su i mediji, kao što je na primjer RTS, jer država je osnivač RTS-a, je li tako? Pa onda će i neko uredništvo RTS-a morati da odgovara ne samo za pogrešno ili štetno informisanje, nego i za neinformisanje. Jer i nečinjenje je takođe krivično delo. Ako ste dužni da nešto činite, a vi to ne činite, kao tužilaštvo. Znači, nije samo pogrešno postupanje problematično, već i nepostupanje kada ste dužni da to uradite. Naravno, javna preduzeća, javne ustanove, na svim nivoima, prosveta, zdravstvo, energetika, sve gde je država osnivač. Hvala vama. Treba je isić. To je nes. Pitko! Hvala vam puno. Prijatelj, Cero, daj mi onda tu pjesmu. Hvala ti. Ja ću vam ponešno zvučiti. I Rusija zvuči, bit će vrlo. Gdje, jasno? Pa vidi, da se ovo...